nadzorni organ Puteva Srbije ustanovio u garantnom roku da nisu dobro i kvalitetno izvedene rade u jednom delu vijadukta i rok od 48 sati teče od jutra, dakle sutra do popodne treba da se završe otklanjanje tih nedostataka. Štravak je izvođač, odnosno on je u obavezi da te rade u garantnom roku i završi. Naizmenično će se propustiti saobraćaj danas i sutra u toku dana i sutra u popodnevnim satima očekujemo da se ta rekonstrukcija, odnosno u ovom trenutku sanacija, završi.